Zadovoljstvo mi je što smo svi zajedno bili od prvog dana, tako reći, na ovom projektu. I još veće zadovoljstvo mi je što je taj projekat pokrenulo lice sa našeg podneblja, Milica Živković, profesorica srpskog jezika, koja je u Beogradu. Ona je tvorac te ideje i nosilac projekta. U početku smo nekako možda bili skeptici u tome kako će i šta će sve to da se odvija, ali sada kad smo tu na kraju, možemo zajednički svi, mi učesnici, zajedno i sa vama, da konstatujemo da je to bila jedna jako fina aktivnost koja ne treba da se zaustavi, nego treba da se nastavi, da bude masovnija, jer to je vid komunikacije i saradnje koji zbližava decu i daje one prave vrednosti savremene tehnologije i komunikacije, a ne one negativne o kojima često imamo prilike da pričamo i da se susrećemo. Ja kao direktor škole mogu da izrazim veliko zadovoljstvo da smo mi učesnici tog projekta, da su naša deca i profesori učestvovali u tome i dali veliki doprinos da se svi na kraju radujemo i delimo utiske. Evo, tu smo sada, podelimo nagrade deci koja su učestvovala u projektu i samo da kažem, naziv projekta koji svi znamo, Škologram zaprati mudro, neka živi i dalje i neka se razvije.